na prvo mjesto Allah spantara spominje tebe, spominje nas, prvo pa onda djecu. Hoće da kaže, ako tebe hrani, ti sam sebe hraniš semestra. Znači, zna se ko hrani i zna se ko daje nafaku, Allah subhanahu wa ta'ala. Ti ko kažeš, ja zarađujem. Šta ko ti Allah da bolest, pa ne možeš da prineseš do usta, džaba što zarađuješ, ko te hrani, Allah subhanahu wa ta'ala. Kaže, Allah hrani i tebe i njih. Hoće da kaže, šta vi se bojite za djecu, pa ko tebe hrani. Neko se boji, ne može, ne znam ti ovo, ne može, ne. U islamu toga ne treba da postoji. A, sirotinja. Allah je taj koji daje nafaku. Bilo je tih siromaha dok su bili u porodice, teško se. Mislim, sad ti koji su živjeli tad kao siromašni, Allah im otvorio imaju milijone. Milijoni imaju, ne znaš šta će. Nemoj ti to da se sikiraš, to je Allahovo subhanahu wa ta'ala. Kome god Allah dao usta, dao mu i nafaku.